Slušaj, prijatelj, verovo ti ili ne, od kad sam se uverio da Agrostemin povećava prinos povrću, voću, šećernoj repi, pšenici, kukuruz ovoliki, rešio sam da batalim ovaj moj posao i da se potpuno posvetim poljoprivredi. Prirodni bioregulator Agrostemin za sve kulture i sve podloge. Agrostemin iz Dinare, ko se seti ima više.